Ali koji se kurac slomi na meni ovdje? Ima i drugi, druga strana kuce gdje se polomi. Jer meni je bolje da pogine kao častan čovjek, nego da živi kao kutu i kao pičina. Šta ti ješ da ubiše me, sinoć? Da ti objasnim nešto. Mene ubijaju 4 mjeseca, me rešetaju najgore. Ovo da ti objasnim nešto. Ti imaš, ja od tvojih godina mogu da kažem ko što hoće da budu. Razumiješ? Ja sam čovjek koji ima 4 djece. I da dođe tu neko da me predstavlja, da me podjebava, da me sprda, da mi se priče neke priče, kad ja nešto uradim da bude okarakterisano na najgori mogući način, ja ne kažem da prema tebi je pravedno. Ja sam ti prvi rekao da nema. Ja sam najgora u celoj kući, ovdje ološa ima. Razumiješ? Da ne može na prste da se nabroje. Nema veze. Ispada ja najgora, ja najiskrenija mučenica od početka. Iskrena bila, nikad ništa nisam slagala, krila, demantovala. Sve što sam uradila sam priznala ja i sve. Ja najgora. Sve sam rekao. Ja najgora, mene. Ona ne, nego ti govorim, znaš. Ma pretira komu fizički. Bože, šta se neće čuti o sebi. Ja njega tjeram da bude sa mnom, znaš. Pa ne govorim ti samo ja za to. Da li ti znaš šta je se napravio izašlo od ove neke parove, ljude što su se radili? Nijedno. To nije pitano sad novinara, odvedao se niti puštano ovdje. Nijedno, evo ja ti to garantujem. Ako su to ozbiljni seksualni odnosi, nešto se ne pušta. Ne, pa ne boli me uvo, ovo je reality. Reality? Ajde, izvolite reality. Svi da onda sve što treba da se pusti, ne samo mene i slobu. Ajde, reality. Nismo samo reality slaba i ja. Da, nismo što nisi. Ima 3 šešta koji radi se i svašta. On bio prikazan, druž. Da, bio je prikazan, da. Boli me bre uvo. A što? Pa da, ja sam ti rekao prije neko večer. Pa ne, ja sam znaš. Zašta? Prije neko večer kad sam ja rekao ono kad sam pričao. To meni nije baš. Ja sam znao da će me te stvari